Šta radite, dečko, sad? A? Šta radite, kažem? Pa pokušavamo da povežemo semafor sa svim ovim... Stupima. Struju da povežete? Ne, struju nećemo još, zato što nije distribucija, to radi distribucija, ne mi. A vi radite sad šta? Povezivanje semafora, stubu. Aha, a distribucija će da pusti struju? Da. Jer to danas završavate? Pa ovaj deo posla, da. Thank you.
Thank you.